Svako jednog dana krenuo sam sa svojim drugovima oko 5 sati uveče. Tada se u 6 mračavalo već. Krenuli smo u šumu da prošetamo. Jedan od mojih drugova je imao kjera sa sobom. Naime, njegov kjer se tada odvezao, a moja majka me je zvala da jedim. Ali nisam je poslušao, nego sam išao još i dalje sa njima i odjednom sam odustao jer mi se više nije išlo. Krenuo sam sam da se vratim prema svojoj kući. Išao sam sve više i više kroz šumu i odjednom sam ugledao groblje. U tom groblju je bilo 15 grobova. Kada sam se uplašio, odjednom sam čučnuo dole jer sam vidio ženu u bijelom mantilu kako voda kraj grobova i imala je raspleten kosu i mantil bijeli. Kada je sjela na klupu, ja sam se pomakao malo i ona se naglo okrenula i pogledala u meni. Tada sam se ja uplašio i čuo plač bebi. Trčao sam se više i više prema kući. Kada sam došao kući, upalio sam svjetlo od moje sobe i tada sam rekao šta je ono bilo sunce cijeli. I odjednom mi je pukla sijalica koju sam palio i pao je osigurač. Naime, kada su došli moji roditelji, ispitao sam ih šta se desilo. Oni su mi rekli da je na tom groblju živjela jedna starica koja je imala bebu. Ona je ubila svoju bebu tu, a zatim je i sebi. Tu su bili oboje sahranjeni. To je moja priča, ljudi. Ako hoćete da se nastavi još ovakvih priča, podržite me.